Sednica Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota, koja je trebalo da bude održana ovog meseca, bit će održana sredinom aprila. Razlog je ročište za unapred pripremljeni plan reorganizacije Tigra AD, koje je zakazano za 6. april. Osim u Tigru, na dnevnom redu sednice razmatraće se i koeficijenti za obračun zarada zaposlenih u javnom sektoru. Socijalno-ekonomski savet treba da se sastaje jednom u tri meseca. Poslednja sednica je bila uoči nove godine, znači u decembru. Trebalo da bude krajem marta, ali ipak smo odlučili da se čekamo u PPR, odnosno nadamo se da će Tigar AD, da će biti prihvaćen u PPR i da će Tigar AD i dalje raditi i radnici će zarađivati svoje dohotke i nadalje. Ima još nekoliko tema koja će biti na socijalno-ekonomskom savetu. Pre svega tu su koeficijenti za zarade u javnom sektoru. Znači ima tu problema u javnim preduzećima. Znate da već duže vreme se stagniraju plate u javnom sektoru i to se naravno odrazilo i na standard zaposlenih. Poslodavci u Srbiji dvoume se između otpuštanja radnika ili uzimanja državne pomoći, koja uslovljava da se obim zaposlenih ne smanji za više od 10% do kraja septembra. Ta pomoć poslodavcima u vidu tri polovine minimalca nije bezuslovna. A uslov je da poslodavci do 30. septembra ne otpuste više od 10% svojih zaposlenih. Oni sada preračunavaju da li da uzmu ponuđenu pomoć i da se drže toga da ne smeju da otpuste svoje radnike do početka jeseni ili da ne uzmu ta sredstva i da redukuju broj zaposlenih u skladu sa svojim trenutnim finansijskim stanjem. Mijalković kaže da se više poslodavaca odlučuje za pomoć države od tri polovine minimalca, čime pojedina mala preduzeća imaju šansu da opstanu. Svi zahtevi sa lokalnog nivoa šalju se Republičkom socijalno-ekonomskom savetu. Njegove članice su samostalni i sindikat Nezavisnost, kao i Unija poslodavaca.